težina, što prekidam, delikatna je tema. Da. Ali zamolio bih vas, kao čovjeka koji me ugostio Dobro. I na kojem se još jednom zahvaljujem, izvinjavam se vašoj gošći, molim vas da uklonite ovoga čovjeka ovdje. Jer me čitao vrijeme se me gleda i smije mi se i kada se ne šalim. Ja kad odvalim šalu, hajde neka se smiju ljudi. Moja šala je, jeste za smijanje. Ali on se smije, gleda me sada kao, jesam, da nisam nag možda. Gospodine Purašić, publika je tu. Jesam li nag? Ja vas molim da čovjek napusti, ako želite da nastavimo, da čovjek zaista napusti ovaj studio, da ja mogu, jer podvraća mi pažnju. Gospodine Purašiću, publika je tu da se smeje i da... Nemoj. Publika jeste tu da se smije kada se čovjek našali, ali ako smo svi mrtvi ozbiljni kada se priča ozbiljno, a on se gleda, bleji u mene i smije mi se, ja želim da čovjek napusti, hoćete da ja ode? Ne može da napusti studio on zato što publika koja dolazi ovde zaista je tu pozvana i dobrodošla. Mislim, vi ste dobrodošli, ali izvinite. Ja vas molim da čovjek napusti studio, da ja ne bih napustio. Ne može čovjek da napusti studio. Ja zaista sada sam mrtav ozbiljan, ja ne želim da nastavim emisiju. Ali ustaj, možda sedneš tamo samo. Ajde pa se smiji tamo kome si naučio. Maramo jedno. Nema potrebe. Ajde sedi ovdje. Sram te bilo. Pa što ima da se smiješ kada si vidio, ne znam, mečku? Nastavim. E, sada je ipak... Boga mi si me sada... Brzo si me raspoložio. Lako je mene vratiti u život. Ja bih vas molila, ako sljedeće godine ulazite na farmu, ja ću se prijaviti. Ma neću na farmu! Ja i idemo zajedno. Ja i idemo zajedno. Ima li kokošaka tamo? Da udari neku kokošku. To mi je velika želja u životu bila. Da je zrnem ovako, da je puštim da leti. Nemojte zbog... Ništa ljepše nema nego kad makneš glavu kokoške, ona bez glave leti po poljani. To, kao mali sam to ugledao. E što kad se to me smijao... Kućanina na farmi koji je svako veče klao kokoške i čurke. Ko je klao kokoške? Pa ne smijem da kažem, kaznit će me produkcija. Jedna osoba ženska je to radila. Ženska je klala kokoške. Klala kokoške, da. Klala kokoške i čurke, a na kraju su optužili Tomu. Strašno.